salta l'arco. La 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 la. Oh, presto bottega che l'erba è già presto. La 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 la. Oh, che bel vivere, che bel piacere, che bel piacere. Per un barbiere di qualità, di qualità. Naravno da ja nisam odrastajući, kao i ostali dečaci, razmišljao bit ću operski pevač. Nešto bilo je toga, naravno, ponekad, ali ne, imao sam ja i druge neke, tako da kažem, želje, faze, kao i sva deca. I posle nekako svirao sam, završio sam srednju školu klavira. Posle toga je nekako to pevanje samo krenulo, bila je stvarno moja odluka neka i sa 17 godina sam upisao Fakultet muzičke umetnosti, 90. godine. Posle godinu dana sam otišao, nastavio studije u Beču i tako dalje. Onda je to išlo svojim tokom, ali isto tako interesantno da jako sam ja odrastao u ovoj kući u Narodnom pozorištu u Beogradu i do dan danas i uvek će to biti moja matična kuća, bez obzira na status koji recimo sad imam redovnog profesora na Fakultetu muzičke umetnosti i tamo sam, da kažem, tamo mi je kuća isto, u smislu pedagogije. Ono što je interesantno, ja sam prvo napravio neku karijeru i počeci moji su vezani za inostranstvo, pa sam tek onda, 98. godine, debitovao u Beogradskoj operi. Znači, ja sam pevao pre i u Bočnom teatru sam debitovao, to mi je prva, da kažem, profesionalna bila produkcija, kao Šonar u operi Boemi, 96. godine. Pa je onda sam bio u Parijskoj operi na usavršavanju, tamo pevao, pa u Milanskoj skali, Trubaduru na festivalu Martina Franki, bilo je tu još produkcija. I tek tad je usledio, da kažem, debi ovde u Beogradskoj operi, to je bilo 98. godine u jesen. U sredu sam debitovao kao Enrico u operi Lucia od Lammermoora, a u subotu kao Germon u operi Traviata. I to je, da kažem, početak moje karijere baritonske, da kažem, u Narodnom pozorištu u Beogradu. Kao dečak sam 83. godine pevao ulogu unuka u Konjovićevoj operi Otadžbina i toga se sećam. Ulogu bake je pevala Tatjana Slastjenko, tu je bio Goran Gligorić, moja majka Radmila Smiljanić, režirao je Dejan Miladinović, Dušan Miladinović dirigovao i ja se toga sećam, to je da kažem prvi put kad sam stao na konkretno veliku scenu Narodnog pozorišta, znači još kao dete. Sam magistrirao na Curtis institutu za muziku u Filadelfiji. Posle toga bio godinu dana u Parijskoj operi, u operskom studiju, u Basilji, pa dve godine u Milanskoj skali, u Akademiji Milanske skale, gde sam onda i debitovao i posle toga se vraćao u skalu do 2002. ili 2003. godine, kad sam pevao Oberta, ovaj Conte di San Bonifacio, naslovnu ulogu.
I to je bio neki moj početak. Ne možete vi ni da birate. Mislim da svako ima neku svoju sudbinu i prosto vas život, kao i u drugim stvarima u životu, pa tako i u karijeri, vodi vas u jednom pravcu. Vi sad možete, sad zavisi kako ćete da se snađete, ali prosto vas, nešto vas, prosto vam stvari idu određenim tokom. Meni se sve dešavalo jako, jako rano. Ja evo, od kad predajem i na fakultetu, nismo imali studente da je u tim godinama i upisao fakultet baritona, hoću da govorim o muškim studentima. Tako rano i završio i propevao i debitovao i sve. Znači, to je kod mene bilo i sigurno da iz ove perspektive odgovorno tvrdim da bi meni lično bilo lakše sve da se to dešavalo recimo 2-3 godine kasnije. Sve. Da je bilo pomereno malo kasnije, prosto bih ja bio malo izreliji i baritoni i uopšte, da kažem, dublji glasovi kasnije sazrevaju. Ja recimo bih jako voleo da sam tenor, postoje uloge kao što je Andreja Šenije, kao što je Otelo, recimo. Neke mogu i da ispevam ovako uz klavir kod kuće, razumete, nekad svoju dušu i otpevam. Ali jedno je to što ja mogu ovako kroz tehniku, i vremenom nisam mogu ranije, ali sada da, a potpuno je drugo da izađete na pozornicu, da pevete sve probe i predstavite, to je nešto sasvim drugo. Znači, tu je jako važno i tu je velika odgovornost na vokalnom pedagogu sa kojim radite i sa kojim počnete da postavljate glas. U tom smislu sam ja jako, jako oprezan kao profesor pevanja sa svojim studentima, da ih prosto od početka da ih naučim da budu samostalni i da samostalno razmišljaju i da zapravo spoznaju ko su. I da im, ukoliko dođu sa nekim iluzijama, a to je vrlo često slučaj, skoro uvek, da im nekako na bezbolan način te iluzije otklonim. Zapravo, da ih navede na to, da ih se sami reše, za njihovo dobro. Ogni rumore mi spaventa, ma questa mano non potrebbe l'oceano queste mani a me lavare. Le mani a l'or di alchino, poco spruzzo e mal di sai, lo franchessa un traino quelli là. Odi tu, adoppia il suono. Vieni, e adove un sospetto, e moriam dall'uccidore, con le tempo forma questo, lo si dico le vestibor. O potessi il mio delitto dalla mente cancellar, o potessi il retrafito, dato sonno a te stessar. Io tu vi un sospetto, e moriam dall'uccidore, con le tempo forma questo, lo si dico le vestibor. Ni svakom pevaču ne leži svaki žanr i svaka vrsta opere. I to je tačno. Ja sam nekako, recimo, postoje neke uloge koje nisam otpevao, prosto smatrali su i moji menadžeri i tako, jednostavno da, treba da pevam nešto drugo. Ja ne mogu da kažem da se ja ne slažem sa time, ali, znači, nekada ni ambicije samog pevača nisu u skladu sa onim, sa, kažem, realnim nekim, onim, neću da kažem potrebama, ali zahtjevima koje određeni fah sa sobom, evo reći ću vam konkretno, recimo, uloga koja je moja neostvarena želja je Figaro u Sevilskom Berberinu, na primjer.
Nikad ga nisam dobio. Niti su mi ikad ponudili tu ulogu, što mi je jako žao, jer bih ja volao da se malo zavitlavam za promenu, razumete? Pevao sam, recimo, Belcore u Ljubavnom napitku, samo jednu produkciju u Tel Avivu. Imate je na YouTube-u odlomke. Bilo je preko 100.000 ljudi, sve, toliko mi je bilo drago da radi malo nešto malo drugačije. Ali jednostavno, ja nisam dobio te ponude, ja sam dobio ponude za Rigoleta, za Skarpiju, za ne znam, Lunu, Onjegina, za potpuno drugačije, verovatno za ono za šta mi više leži i u čemu su me, da kažem, ovi casting direktori više videli. Ja nekad kažem da je moj život daleko interesantniji od mene. Ja uopšte nisam toliko interesantan koliko ono šta mi se dešava i šta me prati. Konkretno to tačno, ja sam ovde, čini mi se bila 2000-ta recimo i tako, 2001. možda, ušao u ansambl, prosto mi je bilo glupo da ja kao nešto pevam kao gost u mojoj kući i Predrag Protić je taj bio direktor opere i ja sam ušao u ansambl kao prvak opere. I onda je 2002. godine promenjen zakon, donešen novi zakon i zapravo i profesorka Cvejić i Bakočević, Karnetić, svi su bili, Arsikin, Duda Ivanović, nažalost, preminula, svi su bili nešto ili preko 65 godina ili su bili blizu da odu u penziju. Donešen je zakon da nemaju više pravo da rade, da u 65. godini moraju u penziju i rizikovalo se da se katedra za solo pevanje zatvori. Ili da se, ukoliko se ne prime mladi profesori, prosto ona, jer i ovi ostali su bili par godina do penzije, razumete? I ja sam dobio poziv od pokojnog isto dekana, nažalost pokojnog Petruševskog, da dođem. Vrlo rado sam se toga prihvatio. Imao sam veliku pomoć i oslonac u mom tadašnjoj, sada koleginici, a tadašnjoj asistentkinji Violeti Pančetović. I to, da kažem, nekako od tada prosto nije mnogo uticao. Mislim, organizujem se, razumete, i preko raspusta radim i tako. Nije uticalo mnogo na moju pevačku aktivnost. Mislim, nisam prestao da pevam, hoću da vam kažem, kao što i znate. Ono možda da kažem što negde sam ja svesno isto odlučio, a to je kad sam se odlučio da hoću da živim u Beogradu, a imao sam više razloga za to. Jedan od njih je bio patriotski, ostali su više bili privatni. Meni je bilo potpuno jasno da će naravno u tom smislu to uticati više na moju karijeru u međunarodnim okvirima, jer naravno da je potpuno drugačije kada vi živite u Beogradu i kada živite recimo u Milanu, kao što sam ja živeo. Ili u Nemačkoj, ili u Parizu, ili bilo gde drugo. Naravno da je drugačije. Prosto kada ste tamo bliže, ste fizički, to sve ide, onda nekako i tu ste prosto. Ali ne želim se, velika je privilegija, jako sam srećan što evo do danas ipak živim onako kako ja želim i jako sam zahvalan Bogu što mi je to omogućio. Očigledno sam zaslužio. То, что знал, свидания жажду, поймет, как я страдал и как я стражду. Музыка
Umetnost se stalno menja i u tome i draž, zato i jeste umetnost. Kreativnost mora da postoji. Vi ako nema promene, nema ni kreativnosti, upadate u šablon. Ja sam radio i, da kažem, evo, Otelo pre dve godine, koji sam, pevao sam Olugu Jaga u Pekingu, fenomenalna je bila produkcija, kao da gledate film. Potpuno klasična, ali sa najmodernijom i jako skupom tehnologijom. Režiju je radio Giancarlo Del Monaco, koga smatram stvarno jednim genijalcem. Na stranu to što su moji prijatelji, ali smo se sprijateljili kroz rad. Sa istim Giancarlom Del Monacom sam debitovao u Lugu Jaga u hotelu 2004. u San Galenu u Švajcarskoj, gde on napravio jednu ultramodernu režiju i scenografiju gde nismo imali dekor, uopšte nikakav. Znači, bila jedna, da kažem, pozornica se dizala i spuštala, iza su bile projekcije preko kompletno cele ove pozornice. Jedini, da kažem, rekvizit i dekor koji smo imali je maramica, znači genijalac. Jer ta maramica vam je u stvari intriga u Otelu i razlog zbog koga Otelo i ubije svoju ženu. Razumete? Znači, on je napravio jednu genijalnu režiju, potpuno modernu, u potpunosti poštujući libreto. E, to je ono što je važno. Ja jesam za moderne režije sve dok se poštuje libreto. Dok vi taj tekst i muziku, znači ja pod libretom smatram, hoću da kažem, i notni tekst i libreto, sve ispoštujete do kraja. Ali naravno da to mora biti prilagođeno onome što publika u današnje vreme očekuje. To je neminovno. I tako i treba da bude. In vano al varo ti celasti al mondo ed ipocrita veste scudo facesti alla viltà. Danas se robuje perfekcionizmu. Samim tim smo svi više primorani da budemo više uniformisani. Znate, jedna Kalas ili ko hoćete, pa i Tebaldi, imali su ozbiljne imane neke za koje neko mogu da se nakači kače si dan danas. Pitanje je da li bi to bile baš tolike karijere, da li bi bili u prilici, razumete, da se probaju danas, mnogo je teže nego što je bilo pre nekih, pa do pre, ja bih rekao, možda 15 godina. Opera ne bi trajala, kao i ništa drugo, da nema publike i da nema ljudi koji to vole i koji dolaze da to slušaju. Evo, i kod nas se ovako, neki tako misle, ne znam, naš narod ne voli klasičnu muziku, ne voli operu. To, naš narod se već jako dugo, od kad ja znam za sebe, prosto nekako, ja ne mislim da se to radi namerno, ali ispada da se narod nekako edukuje da je klasična muzika nešto loše. Evo zbog čega, jer jedan, recimo, srpski seljak, kad uključi televizor ili pusti radio i čuje klasičnu muziku, on odmah misli da je neko umro. Jer se to najviše forsira na dan, kad je dan žalosti, razumete? Što mislim da je pogrešno, jer i narodna muzika
80% pesama ima tužne tekstove i tužne su pesme. Tako da bi bile vrlo prikladne kad je neka žalost, razumete? Jer u tom nekom smislu da, postoji to, ali isto tako, evo, predstave su pune, konkretno, evo, prošle godine kada sam ovde pevao Barona Skarpiju u Operi Toska, nije stvarno imalo gde da se stoji i Ana Zorana Brajović, koja je dirigovala tu predstavu, mi je rekla da li znaš da se ispred karte tapkaju za 5000 dinara. Što mi je bilo jako drago. Tako da, u tom smislu, Beograd i tekako ima operetsku publiku. Naravno, publika isto odlučuje koga hoće da sluša, šta hoće da sluša. U ovom vremenu jedne finansijske krize globalne nije lako izdvojiti, možda ne znam, određenu sumu, ne znam nikolika je, ali recimo dvoje neka odu ili recimo porodice, njih četvoro, to je već jako veliki trošak, razumete, mnogo jeftinije ostati kod kuće i na jedan klik po YouTube-u slušati sva moguća izvođenja po cijelom svetu i zadovoljiti tu potrebu da se vidi, čuje nešto lepo. Iako je naravno, konkretno kad je opera, kad se radi o operi, sve opere koje danas izvodimo i koje su najpoznatije, imajte u vidu, što se često gubi iz vida, je da su komponovane kada struja još nije postojala. Razumete, u vreme Monteverdija nije bilo struje i one su prosto pravljene u publiku, doživljaj je bio potpuno drugačiji. Samim tim, one su pravljene tako da u njima zapravo uživate najviše uživo. Uživo. Nikada klasičnu muziku, jedan orkestar, bez obzira koliko je savršen, imate savršen televizor, savršene zvučnike, nikada vam uživ, taj zvuk i taj doživljaj te muzike neće biti tako jak kao kad slušate jedan dobar orkestar ili gledate jednu dobru opersku predstavu u sali koja ima dobru akustiku. Jer jedna operska predstava nije samo ta predstava, nego je su i lože ko gde sedi, pa onda žene gledaju koja je kako obučena, pa ima tu sve, pa onda u pauzama se tu druži, priča, popije se neko piće. Razumete, to je, znači, postoji na operskim predstavama predstava u predstavi. Znači, nije bioskop da vi kupite kartu, odete, pogledate film i odete posle kući. Ne, operska predstava je nešto mnogo više od toga. I to operska publika i zna. I onda je uvek ono u pauzama, svako ima nekog svog miljenika i tako, u tome je uostalom negde i draž. Pa negde, mogao bih da uporedim sa fudbalskim utakmicama.